po izveštaju da iz godine u godinu raste broj, rekao bih, postupaka, pre svega odštetnih zahteva od ujeda pasa lutalica. To iz godine u godinu stvarno na neki način vrši jedno solidno opterećenje opštinskog budžeta, ali jednostavno zakon je takav, procedura je takva. Mi smo dali saglasnost i danas na vansudsko poravnanje, na određene iznose, ne bili tako smanjili troškove, s obzirom da izbegavamo i sudske troškove i troškove advokata. U principu, opštinsko pravobranilaštvo je radilo dosta dobro svoj posao, ima dosta starih predmeta koji su skinuti, kažem, veliki broj predmeta koji se povećava iz godine u godinu, pretežno se odnosi na odštetne zahteve, pre svega na ujede pasa. Naravno, ovde se sad postavlja i rešavanje problema pasa lutalica, to je problem koji je prisutan ne samo u opštini Ruma poslednjih nekoliko godina, nego u čitavoj našoj zemlji. Evidentno je da su to problemi gotovo u celoj Srbiji. Pored toga što ima određeni broj pasa lutalica, ja verujem u svim mesnim zajednicama na teritoriji cele opštine, mi imamo i službu azila koja funkcioniše, azil je, rekao bih, u svakom momentu popunjen, služba izlazi na teren. Verujem da postoji malo i zloupotreba od strane ljudi, nisam baš siguran da svaki ujed pasa i svaki zahtev koji ide ka opštini da je ujed od psa koji je lutalica. Mislim da tu malo veterinarske inspekcije treba da pojačaju svoju kontrolu, da se vidi da li su psi čipovani, na taj način može da se utvrdi i ko je vlasnik psa. Sa druge strane, mislim da i ljudi iz domova zdravlja ili bolnica daju i tu dokumentaciju, rekao bi, bez adekvatne, njih ne interesuje upravo to da li je pas nečiji, da li ima vlasnika ili je lutalica, oni ljudi izdaju potvrde u ujedu, opet po zakonu to je nešto što nas obavezuje da moramo da isplatimo, ali sve u svemu mi pratimo i poštujemo naše zakonske obaveze, ali kažem, mislim da je to nešto na što se narod u prethodnom periodu navikao, uz dužno poštovanje. Ne kažem da ne postoje slučajevi gde stvarno dođe do određenog broja ujeda, da li od psa lutalice, od napuštenog psa, da li na ulici, bilo gde, ali mislim da u velikoj meri ima i dosta stvari koje nisu do kraja razjašnjene, ali mi to isplaćujemo i gledamo da što veće meri smanjimo te troškove, a to je kroz ova vansudska poravnanja gde, podvlačim još jednom, izbegavamo te bespotrebne troškove i advokata i sudske troškove i takse i tako dalje. I naravno to u svakom slučaju opterećuje i gradski budžet. Pa u svakom slučaju su to na godišnjem nivou velike pare, u svakom slučaju su to pare koje mogu da se upotrebe na nekoj drugoj strani, ali kažem, verovatno su u svakom slučaju i to neke pare koje tim ljudima u tom momentu znače, se uzmemo u obzir da je to iznos od nekih 20, pa kroz sudske presude do 100.000, verovatno neko zadovoljava neke svoje finansijske potrebe sa tim novcem.